i dobrodošli na 20. jubilarni sajam knjige i grafike. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim onim divnim ljudima i koji su iza planova i koji su nekada i koji sada učestvuju u organizaciji ovog sajma. Da se zahvalim i JP Sloboda koja je 2000. godine imala jedan hrabar, čini mi se, hrabru ideju da organizuje sajam knjige u Pirotu, jer malo ko je verovao da ovakva manifestacija može da su ukoreni i da opstane u Pirotu. 19 godina kasnije, 20. sajam knjiga i grafika, mnogo pisaca, mnogo književnih večeri, mnogo kupljenih knjiga, mnogo generacija koje su odrasle uz knjigu u Pirotu, dokazuje da je ova manifestacija u Pirotu naišla na plodno tle i nadam se da će još dugo, dugo godina biti ovako uspešno organizovana. Svim izdavačima se zahvaljujem što uporno dolaze na naš sajam, što znači da smo verovatno nečim zaslužili. Zahvaljujem se vama medijima što pratite brojne događaje, organizatoru koji ovo uporno organizuje, a pre svega i nada sve publici i brojnoj deci koje ovde dolazi da gleda knjige, da odrasta, da uživa u njima, da saznaje i da proživljava razne svetove kroz knjige. Hvala još jednom i ovo je zaista za Pirot značajan jubilej. Nadam se, kao što sam rekao, da će još dugo ovakvih uspešnih sajmova knjiga u Pirotu biti održano.